Igrom uz dobar ritam rešava sve probleme. Sebi voli da ugađa, pa je januar u kome se ljube svi iskoristila za odmor. A mi smo proverili da li je na toj odmor išla sa dečkom ili sama. Ana Nikolić odgovara i na ona najintimnija pitanja, a nisu nam promakle ni teme zbog kojih je ona jedna od najtraženijih pop zvezde na Balkanu. Počinje premijera, vaša omiljena emisija o poznatima. Ja sam zla barbika. Aj, stani mi nekako ovde, stalno mi slikati iz profila. Koji hoćeš? Evo vam. E, ti drži. Dajte, sveži. E, neću profil, hoću baš ovako. Evo. E, kada nas je postavila na svoje mesto, mogli smo da otpočnemo i premijerni intervju. Pa dobro, ja sam žena mačka. Anu Nikolić zatekli smo u Šimanovcima na snimanju emisije Više od igre, pa je tako na samom početku sa nama podelila i utiske oko iste. Pa, iskreno, ja sam bila mnogo blaga, tako da sada negde sam i samoj sebi napravila problem u ovom polu. Prvoj polufinalnoj emisiji, zato što su toliko, mislim, druge članice su bile malo strože i mislim da smo odradili odličan posao zajedno. Devojka od čokolade nedavno je zapalila i Hrvatsku, gde imala spektakularan nastup pred više od 2000 ljudi, o čemu je prvi pisao naš portal pink.rs. Meni je tamo uvek sjajno i mnogo me vole. I muzika i ples definitivno ne poznaju granice, što se dokazalo i večeras kada je hrvatska grupa i baš iz Zagreba. Mislim, mi ne možemo biti pristrasni, bile su grupe iz Niša, iz Novog Sada, iz cijele Srbije i cijelog regiona, ali i to što su one iz Zagreba nama ne znači ništa, kao što njima tamo mnogo znači, recimo ono što ja radim. Tako da muzika ruši sve granice i ples i to mi je mnogo drago. Dok je tokom januara meseca odmarala, mediji su pisali o njenom novom dečku, muzičkoj zvezdi Rasti i navodnom sukobu koji je imala sa porodicom zbog njega, ali i to da su Rasta i Ana otpočeli da žive zajedno. Ipak mi nismo nagađali, već smo je pitali, a ona na sva naša pitanja uvek ima spreman odgovor, tako da smo i ovoga puta dobili ono što smo tražili. Pa tvoje kolege iz medija uglavnom pišu sve i svašta, tako da ja kad bi to sve komentarisala, ne znam da li bi stigla u toku jednog dana da sve to izdemantujem, komentarišem, ali ja generalno moj privatni život baš ne komentarišem već deceniju, tako da neka ostane tako. Oni pišu, ja to kuliram i to. Šta će tebi klinka ta, da ti rukom ređa sede? Album se završava, ja mislim da će u aprilu izaći. Ja sam prezadovoljna, mnogo je dobar album, toliko je novo i pomereno i moderno da ja sam toliko nestrpljiva da to izađe i ugleda svetlost dana. A duet sa Veljkom, pa malo sam promenila koncept i malo mi je album drugačiji, tako da mi ta pesma nije baš u ovom trenutku bila za album, a nisam imala vremena za još jedan singl, tako da o toj saradnji bit će vremena. Svoj veliki solistički koncert najavila je za početak novembra meseca, kada će održati spektakl koji će obeležiti 2016. godinu, jer od Devojke od čokolade se ništa drugo i ne očekuje. Sa pripremama oko istog uveliko je otpočela. Da, ja već radim na tome, da, i bit će to onako jedan baš spektakl, ali to je jedan projekat na kojem ja radim već duže, a sada sam baš intenzivirala to sve, tako da u skladu s tim i novi album. Već radim aranžmane za sve svoje stare pesme koje hoću da uklopim sada u malo moderni zvuk, tako da muzički negde se koncert već priprema, plesno neke sam stvari počela da radim, tako da eto to, to su mi uglavnom radno. Kada je Miša zaplakao, a Džukile otišle, sa Anom smo se pozdravili. Novi intervju smo zakazali, a mi đavoli nastavili dalje.